Računajući slab dan u Mešu, Pirotski Radnički iz utakmice u utakmicu igra sve bolje ovog proleća. U nedelju ih verovatno čeka najozbiljnije iskušenje u nastavku prvenstva. Gostuju Paraćinu, četvrtoplasiranoj ekipi SFS Borca. Nama je svaka utakmica, svaka naredna utakmica je najbitnija. Idemo naravno na 3 boda. Opet kažem, oni su odlična ekipa, prava domaćinska, bolje igraju na svom terenu nego u gostima, predvođeni njihovim najboljim igračem Simićem, koji je iskusan, tako da obratit ćemo pažnju na njihove najbolje igrače, a mi opet gledamo nas, igramo iz kola u kolo sve bolje i bolje, tako da želimo da nastavimo sa tim partijama i da u Pirot donesemo 3 boda i da nastavimo trku za prvo mesto kako mi želimo, a to je da budemo na kraju prvaci. Otežavajuća okolnost je to što se utakmica igra u čudnom terminu od 11 sati ujutru. Malo je nezgodan jutarnji termin, ali mi ćemo da se prilagodimo, treniramo i mi u tom jutarnjem terminu i momci će da se spreme, malo ćemo ranije da krenemo na put, ali to ne sme da bude nikakav izgovor. Beli će biti skoro kompletni, u tim se vraća Novak Petrović, poče da trenira i Kamenović. Beli imaju sve više razigranih fudbalera. Filip Stojanov i Matija Nikolić ističu da respektuju protivnika, ali da veruju da Beli mogu da ostvare novu pobedu. Odlična partija, ne samo mene, nego cele ekipe protiv Vlasine. Odigrali smo odličan meč, iako nismo u prvom poluvremenu uspeli da postignemo pogodak, ali vratilo se sve u drugom. Nadam se da ćemo tako da nastavimo isto i u nedelju protiv Paraćina. Čeka nas vrlo teško gostovanje, dobra ekipa, ali mislim da se mi ipak tu pitamo, mi smo prvi na tabeli i nadam se da ispoštujemo sve zahteve koje šef zahteva od nas da će biti sve kako treba. Očekuje nas teško gostovanje, SFS Borac je odlična ekipa, prava domaćinska. Ja mislim ako mi damo svoj maksimum da 3 boda se neće dovoditi u pitanje, ali mislim da prvo treba da damo 100% sebe da bi došli rezultat. Utakmica SFS Borac, Radnički Pirot igra se u Paraćinu u nedelju od 11 sati.